Šta je ovo? Brate, šta se dešava s tom? Hvala vam što gledate Gloriez. Danas, kao što ste videli u uvodu, trudit ćemo se da vam pokažemo ako vas kidnapuju, što ne bi trebalo se desiti, kako da se izbavite. U prevodu neće biti monetizacija. Ako vas roditelji kazne pa vas vežu za stolicu, kako se izbavite? Da, u suštini, bit će takmičenje kod nas se prvi izbavi. Znači, bit ćemo vezani za stolice i onda, Kukić nam je dao stolice, tako možemo da ih uništimo. Znači, mogu slobodno da se bacim na... Ovako. Tako, recimo, dobro. Htio sam... Ili poligon. Lagano, to ćemo poslije. Ovdje monetizacija. Ja, dole viš kad smo kupovali ovo da se zavežemo. Dolazi lik, mi mu objašnjamo kao treba nam za to i to, kao... ovo je za kidnapovanje. I kao... Zvezaš? Da, ajde. Čekaj samo sa hello beautiful people! Bravo, dobro je. Zamjerili su ti što nisi... Znam. Pazi, samo da kažem iskreno, ja mislim da ću ja da pobedim, zato što ceo karantin sam gledao ljudi moji, ako sam nešto naučio sam ovako. A, vi nećeš užimo. Jedno je praksa, drugo je teorija. Besplatna reklama za seriju, znači nećemo... Ja mogu ovim? Ako mi se pocepaš ušku kuću... Neću! Nole! Ništa, Čali i ja vezujemo Noleta prvo. Čekaj, smo svi isto vreme vezani. Da, šalimo se, malo te zezao. Aha, to je neka šala, šega sa Noletom. To je šega iz pospredancija sa Noletom. Pospredancija. Ništa, Kukić koji izgleda kao kreten najveći, pogledajte ga. A pre nego što započnemo s ovim, zapratite ova 4 profila jer svake nedelje organizujemo giveaway. Znači, na nekom od ova 4 profila bit će posljedno pitanje ko prvi odgovori dobija nagradu. On će da nas vezuje. Ništa, ljudi. Dječi ko? Dječi ko? Pa ja ću da prošao. Čekaj, ćemo damo sebi malo prostora. Pa možemo ajde se pomenemo u toku, a? Možeš posle kako god hoćeš. Zategni slobodno. O, brate, nećemo se izbaviti. Nikada. Dobro. Dobro, i Čale meni... Hvala, Kuki, meni si 6 puta obrnuo. A nije fair, brate, tebi 3, meni 6. Jo ti obrnim još. Nije meni problem. Slobodno, evo, dodaj. Šta sad? Da ispadem ja nekorektno. Evo, dodaš. Daj ti ruku. Dobro je, ajde. Sam da će predstaviti cirkulacije malo. Da. Neće ovo biti dugačak klip. Ili ćemo da popadamo ili će neko da se izbavi? Ili imamo skalperi da se odreže? Molim se. Speru. Brato. Pa no. Pa ne mogu vrati šaraj, kako? Ovo ljudi, mišići, već. Sad neći neprijatno. Sad neprijatno. Kako se osjećam glupo. Ko će da upiješ topericu? Nema da se prvi odreže, nema. Da. Lepa je ima. Au, počeš mi. Kokov tri. Neću mene prvo, meni si ruke prvo. Sad oko stolice. Ali lepo oko stolice. Nole, prelaki se, ne može tako. Primakni se ovako. Leđe u stolicu. Leđe u stolicu, znate, ne može da... Šta mi račamo? Daj samo da dišem dok mogu da se bavim. Nije fair. Neću moći da... Neke, ima da... Možda padneš ako hoćeš, možda... A ne možeš da bežiš... Ću bežim, mogu potrebim snag. Možeš ti ovako, razumeš se, možeš... Šta da se ne... Gledaj šta ovako i... Vezan, ja? Vezani. Čekaj, nema neko vrijeme, sad to si već krenuo kao to sam ja hteo. Kuki, mozi da sedneš. Čekaj, krenuli smo. Au, brate. Klaustrofobija. Izvinite, ne možeš da bežiš. Ajde bre, momci bre, stvarno se ne ode. Sim stvarno. Kako si ruke, brate? A brate, mi je sjemeni. Kasnim 30 sekundi, izvinjam se, obećao sam će brže biti. Ja ne mogu ni sa stolice. Gledaj ga, otac.
Opa, i mogu se stolice. Ne pomoći vam te. Ovo te ubije. Ali sad tu već ne vidi. A čekaj, sad ja imam pravo kao uzem, ja sam oslobodi ruke, mogu da odlepim. Može. Pa da. Alarmano. Stala mi cirkulacija. Znači Čele, čekaj. Ja mogu ti pomoći ovo? Cepat ću rus, ajde ovo. Ne da. Mislim stvar. Iskreno, ova otmičarska traka Mora dobro da se veže. Da, ja mislim sad drugi krug da se mnogo više vrati. Opet, da. Stanite sekund, imam ja nešto specijalno za vas. Ovako, trake ima. Tako da, sledi novi krug. Znači, ovo i ovo će nam biti kao oficijalna kojom će da se veže. Kuki, ovaj put nas veži onako, zamisli da nas mrziš. Onako mrziš, jer ne stavljamo tvoj Instagram na početak, evo ga na Instagram. Ali sada, moramo jače. Ovako, sad ćemo drugu rundu imati, Kuki će jače da nas veže i ovo da bude više. A onda mi prelazimo i vežemo Kukića sa svim ostalim trakama. Znači, Kukića ćemo onako zalepiti za plafon. Znači, ljudi, na svoje mjesta uživamo. Ako je to moguće. Mogu koristiti mi ovo? Ne, sad samo sebe. A će da otpadnu dlake na noga. Kolena. Jedina dobra Kolena. Jedina dobra stvar. Došće se kod devojčica ovdje. Čupa, liče! Sljedeći klip, lepimo se za plafon i blejimo 24 sata. Ko prvi pad. Dobra stvar što su mi suznojile nogi i onda, znaš kao, sad mi je laganije da podnesem. Kako se ti boriš sa te 4 dlačice? Nikad u životu se nisi depilirao, a evo sad ću. Ovi su se depilirali. Daj stavimo ruku ovako po školi. Još, kako mi znate kod naše? Da. Profesor, ja znam. A ne znaš ti ništa se Profesor, ali me gurno, ja ste da vam kažem da idemo na najbrži meni. Sad da ne mislite da je fake, ja stvarno tražim malo jače mi zaveže jer ovo stvarno mi je lagano. Obi i mene izvoli. Ovo se sad oslobađa. Ne pomeraj se, budi miran. Brate, bole me, dlake me. Uporedi je jedno. Uporedi se, molim te. Da vidiš koga Kukić više goti, koga manje goti. Ali ne, nego ja sam baš samo... Ovaj deo i ovaj delić. Mene paket da mi šalje poštu. Čale najlepši. Čale, koji savjet daješ deci kad ih roditelji vežu za stolicu? Kroz prozor i na splavove. Druge ne. Ako živite na nultu. Ne, znate šta je ovo? Ovo je kad klip mora da izađe, lupam danas se osnijamo i za pol sat treba da izađe. Evo ovako mene vežu za stolicu i montiraju. Za komp ima malo ovako da prsti. Samo da... Malo više do duše imam. Dobro, pazi, iskreno, ovo je malo teže od ono prošlo. Jeste, mnogo više. Ima više slova. Da, strukturalno se osjećam cijelo zavezan, evo gdje da ode. Aj, stakle ćemo poustati. Nema šanse. Ovo je, brate, ko više bola ima. Ja ne mogu, jer meni je... Ok, noge mi ostaju. Tenole, biću tenole. Vi ste imali mnogo više prostora. Koji prostora vidi ovo? Treba zaglavila mi se. Čale, daj ruku, čale. Beži. Ej, skini mi, čekaj. Molim vas, subscribe-ite se na kanal, jer ono, znači mnogo, a vidite šta radimo zbog vas. Dobra, ja sam šao u gori zbog toga. Čekaj. Hoćeš Hulka? Ne, moram da se smirim. Da se baci na stolicu.
što sam napravio sam sebi. Kontrol. Ok, zaglavio sam i ruku. Ovako ne dođu. Čekaj, jel možemo sad da pomažemo jedan drugi? Ne, ovo drugi. Ovo kako vidio. Evo. Evo ga ja. Vidi sad, da objasnim zašto sam rekao da sad pomaže ovdje, vidiš. Sad ovdje imam ovo malo. Ja to onda sad mogu. Kako noge čale, brate. Ne pomažu ti ruke. Vidiš šta sad? Evo, ja sam se oslobodio. Konjačice i ti, a? Evo, gotovo s time, ja možemo da idemo. Sjede u kola, tako. Bus, vadim sedište, imam svoju stolicu. Ovo je za bus pravo. Kuki, kako ćemo da te rešimo, brate? Zaglavio se, stari da sedem da radi se. Vetro. Ne, šta sad? Okolina. Bravo, dečko! Čestitke! Bravo, Čestitam! Svaka čast. Čestitam! Bravo, dečko. A sada, finali! Jao, odi dedi. Govorite ove ostale police, njemu je potrebno sve jedna. Prva stvar, kako se osjećaš? Super. Skoro se primakne svoju burzu tu. Mr. Kukiću, šta želite? Sve. Prvo. Ajde, hoću nogice prvo ili? A ja ću da to regu šaki. Ja ću potreći ovaj nazad deo. Ovo mi nije prvi put. Alonsioznost me hvata dosta, bre. Kukić, sada mu vraćamo za ono što nam je radio. Ovdje. Ljudi, mi sada imamo palice kojim ćemo da ga udaramo, razumijete? Sad, evo Kuki, ne, noge on već oslobodio, to je to. Vidjeli ste, mi smo njega vezali jedno 4 puta više nego što nas. Znači, ovo ako se odveže, ma ljudi bre, ovo jeba. Kako ide, dečko? Dobro, taktika je dobra, odlična je, okej. Čarapice malo smrde, jeli? Vidim ja nešto dobro. Dobro, okej. Već i noge su voljeli. Ovo je zio noge. Ćao. Ništa. Nije nule, a ko će? Kažem, nije mi prvi put. Ko te kidnapovali su normalno? A nisu me kidnapovali, ja sam bio policiji. Mi samo spustiš on. Ko je loše vezu u to? No da je stioš. Ja sam siguran. A ne može, a? Ne može. Pa staće mi kamera i... Ajde, pomodi sebe. Sedi, molim. Kuki, znaš, imaš dobru taktiku. Da, samo da ustaneš i ovo da podiješ na drugu stranu. Imaš dobru taktiku, Kuki. Subscribe na kanal, lajkajte klip ako vam se sviđa, vidite kako lepo uživamo u snimanju. Nije nam učenje uopšte. Ajmo, staje! Nađem palicu, ti pokušaj da mi Kako bi vežeš. realno ovo smislio? Ajde, polako. Ja sam mislio će se baciti kroz prozor. Ja sam bio... Pa, brate, bar bi se bacio sigurno stolicu. Dobro, dobro. Pusti ja pomoći. Ili, mnogo gledate moj. O, mamo, jebe ti nešto. A u kom univerzumu je to moglo da bude? Ok, ali daleko sam. Mislim da je Kuki dokazao da smo preterali. Tako da... Ma, ja sad ću mi da sam skinem, sad ću mi da skinem. Samo sedi, opusti se i... Daj, no, da me I skinut ćemo, čekaj. Jeli? I dalje me nisu odvezali, eto koliko su preterali. Šta minut i pol? Moj djepito. Evo ga. Ljudi, znate već kako ide priča. Glory Days ide ka najbržem milijonu, to već znate. Ako vam su ovaj klip se došao, zdravi Kuki. Lajkujte ga. Ako još niste, razvalite, odvalite to subscribe dugme i ne zaboravite ko vas voli najviše. Voli vas Glory Days.